još dok sam bila planinar pripravnik, moja tadašnja mentorka Rada, članica planinarskog društva Gvozac iz Kraljeva, obećala je da kada budem dovoljno spremna, da će me povesti malo zahtevnijom stazom od starog grada Maglića do vrha Stolova. I pravi je trenutak za ispunjavanje želja. Danas se priroda potrudila da nam priredi savršenu scenografiju Magla iznad Ibra, između Stolova i Studene planine, suncem okupan stari grad Maglić i srpska zastava koja se vijori. Parkingu kod kafane Jerinin grad, koja je udaljena nekih 20 kilometara od Kraljeva. Ovde je idealno mesto da parkiramo auto, da doručkujemo, eventualno popijemo kafu i sada krećem put kajakaškog kluba, jer me upravo tamo čeka Rada, a kajakaški klub je još jedno mesto poznato svima koji vole da učestvuju u čuvenom veselom spustu. Idemo! Vodite računa, veoma je gust saobraćaj ovuda i brzo se vozi kako ćete da pređete ulicu. Znači, pažljivo, Bože! Dobro jutro, Rado! Dobro jutro, Vanja, i dobrodošla na Maglić. Rado, ja videh sunce, kad ono zubato sunce, već je i hladno i duva vetar. Pa dobro, dobro je što duva vetar da odnese maglu, da lepše vidimo Maglić koji je po toj magli i dobio ime. Meni je drago što se vidimo ponovo i što ćemo krenuti na Stolove jednom stazom koja je malo zahtevnija, zato sam ti i obećala. Kad ne budeš pripravnik. Nisam više pripravnik, a dovoljno sam iskusna i spremna i za tu onako malo, rekla bih, zahtevniju stazu po svemu onom što sam čula što si mi pričala. Znači, bit će i penjanje rukama i nogama, ali tu smo. Pa samo što sam ti obećala da ćete voditi na Stolove od Maglića, most je odnela voda, pa eto, trebalo je da prođe 2 godine da se steknu uslovi da pređemo preko Ibra, doduše skelom mosta još uvek nema, iako postoje obećanja da će biti, ali kao što vidiš nema ni traga od mosta. Dobro, ali zato imamo tu neke dobre ljude koji će nam pomoći da skelom pređemo brzi Ibar, baš je brz, i da krenemo put Stolova. Na Drini ćuprija pre 5 vekova, sagrađena za 5 godina, ali most preko Ibra nikako da izgrade. Zato smo mi potražili pomoć preko Facebook stranice Maglić grad. Tamo imate broj telefona, javit će vam se Miloš i zakažete vožnju skelom. I evo, jedva čekam da prođemo valoviti, plahoviti Ibar i na taj način, dakle skelom. Ćao, momci, ja sam Vanja. Dobar dan, Vanja, Miloš. Miloš. Drago mi je, ovo je Marko, naš član organizacije, i Nikola, naš volonter iz Kolumbije, glavni skeleđija Maglić grada. Glavni skeleđija Maglić grada. Vaš broj telefona sam dobila preko Facebook grupe Maglić grad, je li tako? Da, da. Odnosno, Facebook stranica. Da, da. Odakle ideja uopšte da počnete da vozite skelu? To je jako duga priča, ali ideja je krenula time što 3 godine već nema mosta. Velika poplava je pre 3 godine odnela to u junu i od onda nema pristupa tvrđavi, sam ako ste dovoljno hrabri, idete kroz 3 tunela i viseći i železnički most.
u Bogutovcu, a toliko ljudi želi da poseti ovo mesto, toliko interesovanje, tako je lepo, rešili smo da premostimo prepreku i oformimo skelu koju vidite iza nas. To dovoljno hrabar, ne znam da li je baš dovoljno hrabar ili dovoljno lud u tunel kojim prolazi voz, zaista ne bih nikada nikom preporučila da krene. Nema tu hrabrosti, to je čista ludost, ali zato imamo idealno sada rešenje i baš je hladno i vreme je da krenemo u tu avanturu. Ja moram da kažem da sam malo onako i u strahu, ali valjda će se proći kako treba. Leti ovde vikendima po 30-40 ljudi prelazi u svakom smeru, a prevezli smo i bager i traktor ovog leta. Pa, da, moja kilaža tu negde kao bager, ali uspeću da prevezete i nas. Znači, ko je skeleđija? John. Nikola je Nikola iz, šta si mi rekao, dakle Nikola, ti iz Kolumbije, pravo, znači skeleđio, prevezi me preko. Pa otkud ti Nikola odavde, ovde? Pa, otkud sam je bio Srbije. A, e pa lepo, lepo, i dođeš ovde, super, okej. Samo mora se dogodi, kamerman. Samo pazite na lanac, okrenut ćemo se, ovo je princip Leonardo da Vinci 16. veka, struja vas sama gura, morate preći na drugu. Čekaj, jel ti snimaš ovo? Ovaj princip Leonardo da Vinci. Ja moram da pređem, dobro, princip Leonardo da Vinci. Skela sama ide. Samo se mora lanac rotirati, to je to. Aha. Moram sve da pređem s ove strane. Ajmo, prelazimo svi sa druge strane. To je situacija, i sad ide samo. Sad samo ide skela. Rekao si mi, Miloše, da ste ovu sajlu dobili sa Kopaonika, tako? Da, zahvaljujući jednom čoveku koji je prepoznao projekat i ovo što hoćemo da uradimo, sa 2-3 telefonska poziva smo dobili na poklon sajlu sa Kopaonika, sa žičare, od Genexa. Otišli smo, uzeli, doneli ovde, postavili, trpi 16 tona i atestirana je sajla koja je bila na žičari. Pre toga, mi smo građanska inicijativa koja pravi kulturni centar u Staroj štali ispod Tvrđave i tamo ćemo od sledećeg leta imati bioskop na otvorenom, kulturno dešavanje, likovnu koloniju i sve ostalo. Što trenutno je razvijen kamp za posetioce Tvrđave i planinare za stolove i to nas čini likvidnima kao projekat i to plaća volontere i hranu za ljude koji rade ovde za nas. Mladi ljudi sa dobrom idejom, voljom, imam utisak kada se tako grupa ljudi sa dobrom pozitivnom energijom i organizuje da svi hoće da pomogu, ali tako? Trenutno se sprema kampanja na donacije RS za opremanje kulturnog centra i postavljanje klupica, lepog poda od asaka i vrstnog spašavanja kako bi se ovaj prevoz bio što udobniji i bezbedniji za posetioce. Da, vidim nas sada čeka jedan pas. Onako, baš je užurban, jedva čeka da mi priđemo i da ga prevezete, prevozite i životinje, naravno. Kira je Nikolin uspojen pas koja je stigla sa stolova u sred najveće poplave, dok je voda bila negde ove visine, stigle pre 4 nedelje i postala deo Maglič grada. Maglič grad, evo mi polako pristižemo. Tako se zove projekat, da se razumemo. Maglič grad. Inicijativa je Maglič grad, zvanično udruženje građana. To je prizemljenje. Odlično. Dobrodošli na naše ostrvo. Odlično. Hvala vam. Veoma bezbedno, bez ikakvih problema. Ibar je nabujao, ali to ne pravi nikakav problem. Izvolite ovamo. Kažem, imali smo poplu koja je bila ove visine pre 4 nedelje. Spašavali smo i skelu živoga. Pre 4 nedelje, uhuu! Vidite svo ovo smeće koje je naneo Ibar. To je sve sada novo stiglo. Trenutno smo u fazi čišćenja svega što je stiglo, međutim na proleće će vratno. Ali ja sam videla tamo da ste vi pokupili velike količine smeća i u džakove ste sve to složili. Niste videli šta se tu sve skupi, ali u principu to svaki godine donese po 2-3 puta. Da. A ostavljamo, tu smo, čistimo. Tu smo. Miloše, hvala puno. Znači, hvala vama na posjeti. Nadam se da ćete imati dobru sezonu, da će mnogo ljudi se javiti da dati donacije, jer zaista ima razloga zašto je potrebna skela preko Ibra. Sad smo se uključili u onu pravu
stazu, nekadašnju stazu koja je vodena dok je još most bio i potpuno sam oduševljena ovim momcima i ta inicijativa i njihov entuzijazam i ne znam kako će završiti. Zaista im želim svu sreću ovog sveta i da uspeju u svim onim divnim idejama koje imaju, ali znate šta, nekad je važno i pokušati. Pokušati pa taman i ne uspeo jer je dosta je stvarno više bilo i onih ljudi koji samo kukaju iza naveta i kako ništa ne valja, ali sami da učine neće apsolutno ništa. Čekaju nekog drugog. Pa ajte da se pokrenemo svi. A i nas dve. Ajmo. Kada smo putovali iz Kraljeva, magla je bila užasna kao testo, ništa se nije videlo, što kažu, ni prst pred okom. Ali ovde vetar toliko jako duva da je verovatno svu tu maglu odneo dole prema Kraljevu, prema Beogradu, ne znam već gde. No, da nije ovog vetra, mi ne bi videli tu ponosnu zastavu Srbije koja se danas vijori, kako nam reče Miloš, baš u našu čast jer su je noćas postavili da bude onako lepa, da nas dočeka u starom gradu Magliću. Ne znam, mene uvek neko posebno uzbuđenje uhvati ovako kada sam u starom utvrđenju kao što je Maglić. Kažu srpski Kamelot, podigao ga je na starom, još starijem utvrđenju Danilo II, desna ruka kralja Milutina, bar tako kažu spisi, mada je mnogo nedoumica oko Maglića. Oko Maglića stvarno postoji dosta tih nerazjašnjenih stvari. Po nekima je to prvo utvrđenje podigao Stefan Prvovenčani, negde stoji da je Juroš prvi to podigao. Međutim, ono što je činjenica, to jeste da je to utvrđenje bilo tu da štiti žiču od nadiranja sa juga ili da štiti Studenicu i Sopoćare od nadiranja sa severa, tako da je uvek imao tu neku ulogu stražara ovde na Dibarskom dolinom. I ovaj put zapravo kojim ćemo mi ići je sigurno bio put koji je mnogo prohodniji, odnosno mnogo je više ljudi ovuda prolazilo u neka stara vremena, 13. i 14. vek. Danas ostali planinari da šetaju i čuvaju uspomenu na neka prošla vremena. Pa mi ćemo ići jednom stazom kojom baš ne verujem da su prolazili ti putnici, jer ovo je malo interesantnija staza za planinare, a pravi put je malo ide dole ispod tvrđave uz reku Maglašnicu, pa onda skreće gore uz kosu na koju ćemo se mi kasnije priključiti. Tako da kada je na ovom delu markirana staza, deo Golitske transverzale, Kraljevački planinar Bine je svesno markirao tu stazu uz potok, tu staru stazu. Koja je malo lakša, a ovo preko Stena kuda ćemo mi ići, ostavljeno je ovako za ove avanturiste koji žele malo adrenalina. Dakle, mi smo ti avanturisti, da kažem da tvrđavu Maglić upravo rekonstruišu i možda nije baš pametno ovako nenajavljen doći, ipak bi se trebalo konsultovati i možda ne po ovim zidinama nikako šetati, a mi da nastavimo naš put prema stazama i bogazama Stolova, naravno. A gde bi drugo? Da, svakako je na gradilište i zabranjen pristup. Vrata su bila otvorena, pa smo i ušli. Malo zavirali, ali svakako nećemo ići na taj deo nikako, tamo gde su postavljene skele, jer to je i na kraju i zakonom zabranjeno. Naravno, a nama jeste prioritet staza, pa da se krenu. Da, krenemo. Da je taj klanac o kome sam čitala. Da, sa tri strane oko tvrđave je Ibar, a sa ove strane je
prokopano, ko zna kako. E, ali pogledajte, dragi moji, pogledajte koji je to vek i kada su to ljudi radili i čime su uopšte, kao da su isekli onako kao nekom, ali ogromnom sekirom cap i isekli ovu stenu da bukvalo ne možete tu da se popnete. A danas ne mogu da naprave jedan obični viseći most da pređemo preko Ibra. Ne znam šta da kažem, gde smo zalutali, šta smo pogrešili, uopšte mi nije jasno. Uglavnom, ni sa ove strane nije moglo da se priđe tvrđavi Maglič. Sa tri strane je Ibar štitio utvrđenje, a vredni i marljivi srpski seljak je uspeo da napravi odbranu i sa te četvrte strane. Svaka čast. Nego nas čeka planina, idemo. Idemo mi, okasni smo, dobro. Vetar ludački, duvo bukvalno nosi, jer da čekam da stignem do stena i da krenemo da se penjemo, ali pre svega moram staviti bandanu jer bukvalno ne vidim kuda idem. Primetila sam da ova staza apsolutno nije markirana. Da, ja sam malo pre rekla da markacija vodi dole uz potok, pa onda tek kasnije se gore uključuje na ovu stazu kojom mi idemo. Tako da ovde stvarno treba ići uz pouzdanog vodiča. Dakle, zaista preporuka, nikako sami, pogotovo ako ste neiskusni, pogotovo ako ste bez opreme. Znači, obavezno morate imati iskusnog vodiča i naravno, ako ste početnik, ja sam čekala 2 godine da bih krenula sa iskusnim vodičem, stazom od Maglića preko stena na vrh Stolova. Dakle, još jednom ponavljam, vodite računa, veliki oprez i samo uz iskusnog vodiča i nikako drugačije. Idemo, iskusni vodiču, izvolite. Ne zaboravite da se hidrirate, a tek sam sad shvatila da je ovde visinska razlika preko 1200 metara nadmorske visine, sigurno ima i više. Kumulativ više se zbira uspon, tako da prava, dobra planinarska priča. Kako su lepe stene, bajkovite, ali i opasne, kao i svaka bajka. U planinarstvu je jako važno da imate i podršku prijatelja. I nikad manje od 3 ljudi ne treba da kreće u planinu, evo zašto. Jer nekad je potrebna ruka jačeg od vas. Primetila sam da većina planinara zaista voli stene, pa tako i ti, Rado, kako si rekla, joj, kako su lepe stene, ali baš oduševljenje deteta, onako. Dobro, ovde je malo sad stvarno treba oprezno, pazi gde se hvataš rukom, gde nogom staješ. Cilj nam je gore, kod krsta, evo vidi se krst. Aha, da, podignuti od našeg prošlog puta kad smo bili na Stolovima, podignuti krst. Da, onda je bio temelj, a sad evo imat ćemo priliku da vidimo i kako izgleda. I odavde izgleda tako blizu, a u stvari ima do njega da se šipči lepo. Polako. Polako ćemo, oprezno držimo rastojanje, korak po korak, udah po udah. I četvoronoške. Četvoronoške, dakle imamo sada penjački deo. Kaže, stene među oblacima i jorgovanima, ja za sada vidim samo kleke. Ali onda što htjedoh da kažem, da je ovo vreme možda idealno
za penjanje ovom stazom, jer bojim se kada pođe, počne lepo vreme, pa čak i od marta, da već krenu one dalje ga bilo, da ih ne pominjem. Evo jednu sablu i orgovanam, do duše. Dobro. Ovom stazom bi bilo lepo proći u maju kad... A bilo bi lepo rado proći u maju zbog jorgovana, ali ne bi bilo lepo zbog zmija i mislim da je ovo nama idealno vreme. Jeste, ovaj deo i baš Maglić i ta dolina Ibra je poznata po velikom broju poskoka, tako da se meni dešavalo u martu da sam tri za jedan dan videla, ali nadam se da u januaru nema. Pa ne bi trebalo, ali kako je vreme, ništa nije čudno, zaista. Stazom sam za sada potpuno oduševljena. Potrebna je mala spretnost, onako penjačka, da kažem, da se dobro oslonite, da uhvatite dobro kamen i da se izvučete. Ali i kad se umorite, onda se okrenete i prosto napojite duš ovim savršenim pogledom na dolinu Ibra, na Maglić grad. Ma, stvarno je ovaj kraj čarobno lep. Opala! Što je meni fascinantno, ne znam ja koliko rada ima godina, ali sigurno 10 godina starije od mene, ali ne mogu da je stignem. I to je veoma važno da se, naravno svi, ali posebno žene bave fizičkom aktivnošću, jer to je veoma bitno za vitalnost i za kosti, uopšte za naš imunni sistem. Ja sam baš neposredno pre ovoga, pre nekih 15 dana imala onako zdravstveni problem gde sam se gušala i nisam mogla da dišem. I evo sada ovde da me drži adrenalin, ne znam, ali dišem punim plućima. Vreme je vrlo čudljivo. Evo sad je sunce toliko jako da smo morale jakne da skinemo, ali naravno i to je onako kod svih zimskih uspora. Svuci se, obuci se, na to mora svaki planinar da bude spreman. Ali Rado, ovo je zaista jedna možda od najlepših staza u Srbiji kojom možete da se popnete. Ne možda, nego najlepša staza u Srbiji. U stvari mi ovo danas što idemo, to je pola staze, jer cela staza je kružna. I evo vidiš odavde, počinje od grada i vidiš sve gore kosom. Aha. Lepota ove staze je što sve vreme se vidi cela staza, gore do krsta i onda gore sve ovom kosom koju ćemo mi danas doći. Znači to je pun krug, puna staza. Da, da, da. Nego kratak je dan, pa mi ćemo samo... Da, to nije baš za zimske uslove i za, pogotovo još kad ima snimanja i to dugo to traje. Ide, ali je to staza... Uglavnom, najbolje je ići možda mart, april, oktobar, jer u letnjim mesecima, kao što sam malo prepomenula, je tu dosta rizično, ima dosta zmija, pa onda vidio se, ako se pružite ruku da uhvatite za stenu, ko zna šta može da bude. Se uhvatiti. Rekla si mi, to je tamo Klečka, ali tako? Onaj vrh tamo je Klečak, je Greda i gore se izlazi na vrh. A ovde, ovo što smo mi išli, se zove Gradska kosa. Gore ispred nas je Kozarevo brdo i to je 838 metara. Znači, još mi imamo da se penjemo. Imamo još dosta, ali stvarno uživamo u svakom koraku, u svakom udahu, u svakom pogledu. Evo ga. Jeremičak, inače vesnik proleća, ali kako se klima promenila. Mnogo lepo miriše, ne treba ga brati, malo je i otrovan i kao zaštićena vrsta, naravno da je ne treba brati, ali ja ću da se potrudim da pomirišem. A predivan, ali predivan miris. Rado, daj malo odmora da ne bude ko na Studenoj planini, stvarno je žestok tvoj tempo. Kad kažem Studena planina, ti ispričam jednu anegdotu.
Srela sam neke ljude na Jelici, vašoj tamo kod Čačka, i prepoznaju oni mene iz te epizode i kažu, mi smo gledali Kući zajedno i kažemo, ova žena do vrha ima da ubije Valju. Boga mi, bilo je da popadamo svi kompletno, koliko, koliko nas je skuvala Studena planina, ali dobro, to Kraljevčani i tako, to mi je s Muževljeve strane, što kažu, opasno mi uvek bude sa Muževljeve strane stiže, i ovo Kraljevački, uopšte ovaj kraj je prelep, ali naporan. A misliš da te mi to namerno kao snajku malo... Ne znam ja kao snajka šta moram sve da prođem. Tako, stara snajka. Pa odavde se čini kao da smo tu, blizu krsta. Mi nismo, ime da idemo mi još, ali sad je malo lakše jer mi smo onaj najteži deo prošli, tako da malo će biti sad laganije. A reci mi, ono tamo što se vidi, je li to Čiker? Da, Čiker, on je 50 metara niži od vrha Stolova, ali... Izgleda iz Kraljeva i iz Čačka izgleda da je mnogo više, jer je malo bliže. Mnogo drugačije izgleda. Opet mi je Rada malo izmakla, moram da kažem, nek se ne ljute ostali mentori koji su mi bili, ali stvarno mi je Rada onako omiljen je, da kažem, saradnik, jer kao žena koja je imala bogatu karijeru u prosveti, dakle profesor matematike do penzije, toliko tekstova napisala za razne novine, i za Ibarske novine, i za Planinarski glasnik, i puna je, toliko puna energije, puna života i volje i snage da ide dalje, i nekako mi je pravi uzor, a neka bude i vama. Vanja, evo da upoznaš još jednu retku biljku planine Stolova, to je srpski kukurek, Heleborus serbicus. Aha, ljubičasti, slaže mi se. Evo, slažete. Još jedan vesnik proleća. Još jedan vesnik proleća. Poranio malo. Poranio i tekako. Tu je kukurek, tu je, ima jagočevina, visibaba, dakle, priroda buja, a još ni godina nije započela onako kako treba. No dobro, divan je. I nećemo ga ubrati, naravno. Ima mnogo lažnih vrhova i sama mislite, stigli ste onom izbrdo pa opet uzbrdo, tako da se ta kumulativna visinska razlika nakuplja. Ali nemojte da vas to demorališe, naprotiv, uživajte u ovom divnom, čistom vazduhu, u neopisivo lepim pogledima. Evo tamo kroz granje u izmaglici je Kraljevo, a mi dišemo, oni možda dišu na škrge, ali zato mi dišemo punim plućima. Ah, sam se umorila. Sad odavde bi bilo dobro da ima neka sajla, da se brže izvučemo. Sunce nam je već poprilično počelo da pada, da tako kažem, da zalazi. Imamo mi još nekih možda, pa evo sad je koliko, u Boga mi pola tri, samo sat i po vremena da se popremo do krsta. Hoćemo li uspeti? Hoću, kako da ne. Hoćemo? Mene noge izdaju, sve su kraće i kraće, jedva podižem stopala, ali dobro, sad smo malo iskoristili priliku da popričamo i da se odmorimo. Meni ovde kaže da smo mi već prešli 8,92 km, što je teško. Nije to dobro. Vidjet ćemo na kraju gore kako će biti. Nema laži, nema prevare, mi vam kažemo sve onako kako jeste. Ajmo. Da sam malo procenila sebe, s obzirom na to da više od mjesec dana nismo planinarili zbog moje bolesti, ali time je i uspon slađi, jer je svaki korak jedna mala pobjeda svojih ograničenja i sumnji.
ovde smo sad došli do dela gde se odvaja put koji ide, kojim se može sići prema Žiči i Mataruškoj banji. Aha, malo slučaj mi se radi dalje ovaj put. Prema vrhu, da. Ovo je jedna planina koja je stvarno kraljevska, nešto smo mi iz Kraljeva, nego kažu da su tu kraljevi stolovali, pa je tako i nazvaše stolovi. Da. U svakom slučaju... Ne samo kraljevi, već ko zna i koliko godina pre da su to neka stara, pre hrišćanstva, stara božanstva, da su stolovala na stolovima. I zaista ovaj položaj koji daje predivan pogled i na Kopaonik, na Kukavicu i na sve ostale planine na Srbiju, s pravom mu daje naziv Kraljevska planina. Evo nas podno Čikera. Naši gledalci će, odnosno planinari, prepoznaju Čiker po belim brezama, a vrh je potpuno go i onako on je dominantan i vidi se onako baš kao jedna piramidica i zato je prepoznatljiv bilo, dakle, da gledate put stolova, a vidimo i prelep Željin koji je također prepoznatljiv. Željin, znate šta muškarci vole i šta žele, pa u tom obliku i jeste Željin, kako beše, ploška i rogaška čuka. I tu nam je na dohvat ruke i naš današnji vrh, odnosno najviši vrh planine Stolovi. Sad ga zovu krst, u stvari je Usovica, Kamarište, kako ko voli Želi. Mi imamo još celih 45 minuta da pređemo ovaj put, a imamo više od kilometra, zato što pre da se na put spremamo. Meni je mnogo žao što vi ne možete da vidite mog snimatelja trenutno, koji je, znači, pred kolapsom, ali izdržat će, ajmo. Kad najviše žuriš, pogled bude najlepši. Ovo svetlo je napravilo takav vidik da evo u daljini čak možemo da pozdravimo i rtanj, rekla bih pod snegom, ali prelepo izgleda. Prava piramida. Ko u šta veruje, neka veruje, za mene je piramida. Ozbiljna je situacija sa nas da ima grčevi i to mišić na desnoj putini mi se grči. Još ne znam kako će izaći, ali nemamo izbora. Dalje, gore mora, nema gde se vrati. Šta će biti? Ostalo je još možda 200 završnih metara uspona do krsta. Na vrhu planine Stolovi, neki najviše vrh zovu Kamarište, drugi zovu Usovica, uopšte nije ni važno. Važno je da mi idemo tamo. Iza mene je prelep Čiker, rekla bih nepravedno zapostavljen, i jedan umorni snimatelj također pomalo zapostavljen. Sunce polako zalazi i imat ćemo, ja mislim, tu divnu priliku da doživimo zalazak sunca na Stolovima, ali zato opet moramo da požurimo. Bravo! Evo, konačno smo na vrhu Stolova, rekla bih sa posljednjim zracima sunca, kao da smo isplanirali da bude ovako jedan čaroban, potpuno čaroban dan. Dobro što imamo prevoz za nazad. To je to. Malo ćemo da se spuštamo pa imamo prevoz, inače imali bi još mnogo da se vraćamo. Moj sat kaže, pametni sat,
da smo danas pešačili 14,47 km, možda laže za jedno 2 km, ali to ćemo vidjeti posle na aplikaciji. Uglavnom, ovo je bila sigurno jedna od najtežih tura koje smo imali. Sa tobom uvek tako teško, zahtevno, ali fenomenalno, preko 1200 metara visinske razlike, pa lepa tura, baš lepa. Hvala i tebi, pa ne mogu da ti obećam neku težu turu, ako te budem još neki put vodila, bit će sigurno lažno. Da, ovo je bilo nešto. Ljudi, hodajte, idite u planine, vodite svoju decu, vodite svoje unuke, krenite, budite, planine zovu. Planine zovu. Hvala put. Bila je ovo još jedna potpuno magična planinarska tura od starog grada Magliča do najvišeg vrha planine Stolovi i onaj napor koji smo uložili da se popnemo do Stolova zaista je srazmeran lepoti magičnih Stolova i kompletno ovog kraja. Sa pogledom na Željin, Kukavicu, Kopaonik i ostale planine, pozdravljam vas i pozivam da krenete u planine, da krenete u prirodu jer planine zovu. I za kraj, evo ga, stari drug stiže, pa kakav si lep, ajde dođi da te slikamo, vidi kakav si lep. Nemoj samo da me ujedeš, hoćeš da me ližeš, a? Evo ga tačno iznad moje glave. Znači, stari drug nam se pridružio na samom kraju našeg putešestija po Stolovima i sad nemam ništa. Ćao, ćao, gde si lepi? Ćao, gurka me. Ćao, gdje si? Evo ga, ajde da se slikam. Ajde, lep si, mnogo si lep. Eto, sad smo ispod...